Ružo, kako se provodiš najprve da te pitam? Ja fenomenalno. Danas je doduše bila mala gužvica. Bili smo prvo kod Leje na otvaranju lokala, pa smo malo kasnije, ali čim smo došli, a šta može drugo da se očekuje kad Radio S pravi proslavu? Savršeno. Večeras si u društvu jače polovine, jel' tako? Jeste, tako je, da. Jesi srećna? Pa kako ti izgledam? Nikad bolje i nikad srećna. E, pa onda mislim da imaš odgovor. Jel možeš da kažeš da je to onaj pravi ili... Pa ja imam da se našalim, ja sam njemu posle jako brzo rekla to je to, jer što ja kažem, ja koja sam govorila nikad neću da se udam, nikad neću ništa, to je što ja kažem prvi čovjek s kojim sam to mogla da zamislim da se u bilo kom slučaju dogodi, tako da ne kažem da se udajem niti bilo šta, imam još jako malo godina, ali ja za sad kažem da jeste i mislim da jeste. Znači, ispunjavate u svakom smislu. Tako je. Jesu to oni mali znaci pažnje ili neki malo skupoceniji pokloni? Pa pazi, najbitniji su mali znaci pažnje. Skupocene poklone, ja stvarno mnogo radim, to mogu da kupim je samo i sebi, tako da mi to nije nešto što mi je sad mnogo znači. Mislim, volim naravno kao i svako žensko, ali prosto dovoljno ja radim da mogu i sama, ali ti neki mali znaci pažnje, to što mi je stvarno uvek podrška. Evo danas, ja sam jurcala na 10 strana, on je išao sa mnom, te pomozi, nađi haljinu, nađi ovo, nađi ono, tako da, što se toga tiče, stvarno mi je najveća podrška i to mi je stvarno najbitnije. Pogotovo bavim se ovim poslom da, ako nemam podršku kakvu imam i nemam ogromno razumevanje, ne bi mogla ništa da podrška. Čekaj da te pitam, piše se on je biznismen, jel ti smeta to? To se nisam znala da se to piše. Kako je pun novca, jel ti smetaju tako te stvari? Pa ja to nisam videla nigde da se piše, nisam znala da mi dečko postao javna ličnost. Pa znaš kako, to je njegov život i ja stvarno to ne bih pričala to, ni čime se bavi, ni šta, ni kako u mediji. Je li bitan taj financijski moment kod partnera? Meni je bitno da je meni lepo s njima, meni je s njim divno, tako da to što se financija tiče, ja stvarno radim od svoje 14. godine i stvarno smatram da sada, ako sam 10 godina radila i ako ću po tome da biram da li neko ima novce ili nema, onda stvarno smatram da to nije, da nema potrebe. Ja stvarno radim dovoljno i zarađujem da imam svoje i to je meni najbitnije. Jedan vremenski period si, da kažemo, bila na odmoru, pod znacima navoda, zbog ugradnje silikone, jesi zadovoljnija sada sobom? Jesi to uradila zato što si jako želela ili... Ja ne znam zašto se svi nešto preterano začudili kad ja to otkad sam prisutna u medijima, ja pričam da ja nemam grudi, da sam grudi povukla na tatu. Igrom slučaja sam imala saobraćajnu nesreću pre 10 godina i tada sam nosila gips preko cijele ove strane. Sada mogu da ti kažem i kolika je bila razlika i bila onako vidna razlika kada imala sam udario me auto pre 10 godina i onda sam nosila gips, polomila sam ključnu kost, nadlakticu i prvo rebro i onda sam nosila gips preko jedne dojke i to je bila osjetna jedna razlika vidljiva, ali nekako, znaš, nisam htela, čekala sam da napunim, ja sam već pol godine, pol 24 godine, nisam više ni dete, ni klinka, tako da nisam ja uradila sad ništa pretvarano veliko. Uradila sam čisto da ja prosto budem zadovoljna i da meni to izgleda lepo i to je to. I kogod, mislim, vidiš me sad ti uživo, to ništa nije preveliko, niti sam radila da bi sad to nešto bilo preveliko. Prosto uradila sam samo da bih neki svoj nedostatak napravila da meni, da ja budem zadovoljna i da izgleda kako ja želim. Spekuliše se da je to finansirao dečko? Ja kad sam videla to, meni je samo žao što mene niko nije pozvao da me pita je li tako, je li nije tako. Grudi su moja stvar, ali u toj situaciji sam se osetila kao da ja, mojim dečkom ja živimo zajedno godinu i po dana. Kao da ja sad imam, jel ja imam potrebu da pričam nekome ko plaća račune, ko plaća maksi, ko plaća bilo šta, on ili ja. Mislim, smatram da je to ko šta plaća, negde naša privatna stvar i meni je, kažem ti, samo žao što mene niko od novinara nije pozvao da me pita, e, jel to tako, nego se pisalo šta je ko hteo. Vratit ćemo se, da kažemo, na taj neki tvoj period detinjstva. Kako je ono bilo? Jesi imala sve što si želala? Imala sam koliko mi je bilo potrebno. Ja sam odrasla, meni su roditelji razvedeni, to se zna, dugo, ja sam odrasla s mamom, ali tu je tata bio prisutan, naravno, u mom životu. Imala sam sve što je meni bilo potrebno. Nisam imala milione avione, kamione,
Ali nisam, nije ni da nisam imala, potpuno sam normalno živela, imala šla na more, imala, išla u školu, bila najnormalnije dete koji sva ostala. Je bilo poklona sa obe strane ili ti je? Pa jeste, to kad, što ja kažem, kad si dete razvedenih roditelja, onda malo jedan, malo drugi. Ali jeste, što se toga tiče, stvarno sam uvek imala sve, mislim, ne sve što sam požela, ne sad neke ludorije, ali normalne stvari koje svako dete. I da te pitam što se tiče karijere, kažeš nastupaš, gde si, šta planiraš i šta imaš? Pa evo sad smo radili petak, subotu i nedelju, tako da sam onako malo umorna, pomalo nam je pojačan tempo, idemo sad na odmor momak i ja u decembru, pre nego što krene ceo maraton oko nove godine. Za novu godinu smo u Obrenovcu i radim, stvarno imam dosta nastupa oko nove godine, sve te praznike, nova godina, srpska nova godina i tako dalje. Tako da tu ću onako dosta raditi i spremam pa za neki, ajde da ne kažem, april, mart, maj, tako nešto će biti i izbacujemo pesmu. Malo drugačije, ali je dosta brža i onda mi nije bila sada za ovaj period i nekako nije mi se nameštalo da to bude ranije, iako imam kao to neko pravilo bar jednu godišnju pesmu da izbacujem. Ako se moj najbolji drug pita, verovatno ćemo da izbacimo tri pesme, ali vidjet ćemo sa tim, ali sigurno jedna izlazi pred leto. Želimo ti sreću i lep provod večera. Hvala, najlepše ja vama.